sam mislila na vas kako diše. Sam ga udahnila. Ja, kad mi se čuje, inače se uopće nisam tako čula. Sad ima paranoju od disanja. A dobro, dobro, sve ćemo to srediti. Ovako, mislila sam vam dokazati. Možda ja sam dosta. Ma nije, nije, nisam uopće nego. Ovo je jedna lijepa priča. Jeste svi vi putovali autobusom negdje kad ste bili onako manji? Ima tu i manjih, znam. Evo vidite. Znači, ovo je priča o autobusu kojim sam ja putovala u školu. Polabinjonski je, ali sigurna sam da ćete razumjeti. Allora. Spametni se one naše sture plave korijeri za nas je vaš školu peljala. Na nje je pisalo, pa znate šta, ja ću ovo baciti, škužoni, Patricio. Nekako, znaš ono, hoću s ljudima pričati, škužoni. Da Janke za njih tako i želim je svako dobro.